Gospođo Nikolić, danas je počela likovna radionica sa našim najmlađim sugrađanima. Ovoga puta je tema oslikavanje hrama. Eto, otkud ideja za ovu temu? Ovo je druga godina zaredom da organizujete takvu likovnu radionicu u okviru Pirotskog leta. Ajmo neke detalje oko toga i eto kako je protekao prvi dan. Uzbudljivo i intenzivno. Dakle, deca uvek dođu puna snage, puno očekivanja, puno uverenja i puna onoga što se zove neka živa energija. To je u stvari poenta tih dečih radionica. Dakle, nije lako držati im pažnju. Oslikavanje hrama, zbog toga što svake godine jednostavno menjamo teme, da situacija bude dinamična i da ih upoznamo sa što više tehnika, pristupa. Ove godine smo odabrali crtež s ovim tehnikama i ambijentalnu postavku. Tema jeste tradicionalna, jeste oko utemeljenje u nekakvoj istoriji ljudstva celokupno, a krajnji produkt će biti savremena, čista savremena umetnost, tako je ambijentalna postavka, koja je opet bliskija deci, čini mi se, nego odrasli. Odrasli se malo zaziri, malo se plaše, malo strahuju da ne bi razumeli tu novu savremenu konceptu umetnosti, dok su deca otvorena za sve i samim tim su nekako uspešniji recipijenti savremene umetnosti od odraslih. Vidim da uživaju, vidim da imaju neke neverovatne teme i odgovore. Koliko god čovek sedi kući spremajući, zamišlja šta će da se desi, koliko će dece doći, da li će im se dopasti ova priča, da li im se neće dopasti neka druga. Dakle, kad se obratite njima, vi dobijate neku nagradu koju dobijate još neverovatniji odgovor. Tako da ima radovi, zaista ima dece koje pokazuju izuzetan, očigledan dar, dakle, nije potrebna neka vrsta stručnjaka da prepozna da se radi o detetu koje zaista ima potencijal. Iznenadili su me zaista. Tročasovno druženje je po programu predviđeno sa decom. Eto, mi smo vas posetili u zadnjem satu. Malo je deca u ovom trenutku, s obzirom da je poslednji čas u pitanju. Ali, eto, kakvo je interesovanje? Koliko je polaznika danas bilo? Više nego što smo očekivali. Mi smo pripremili dva stola. Ovaj nam je bio pomoćni, on tamo iz drugih prostorija nismo ni razmišljali. Mi smo sve doneli. Direktorka galerije mogla da dođe da otključa, da iznesemo još stolice kao svi prisutni seli, dakle zaista više nego što smo očekivali. Odlično. Do kada traje radionica i eto, imate li programe? U petak će biti zamišljena radionica, tako da tri dana budu ovako intenzivno radna, dakle produkcija tih, da kažem, zidova crkve. U četvrtak bi mi postavili tu kućicu, u petak u ovo vreme bi već bilo otvaranje izložbe koje bi podrazumevalo, kao što sam opisala, tu ambijentalnu postavku i to bi bila neka kruna radionice i njen zaključak. Tad bi deca dobila zahvalnice, to bi bio kraj za ovu godinu. Dakle, onaj rezultat zbog kojeg je organizovana ova radionica je upravo ta izložba koju će oni kao nagradu dobiti. Petak.